Pre svega želim da kažem da smo mi u gradu Beogradu zadovoljni što je revizor među gradovima koji je odlučio da kontroliše izabrao baš Beograd i da smo zahvalni na preporukama i sugestijama u mnogim delovima koje će pomoći da naš rad u gradu bude još efikasniji, još bolji i još više u korist građana Beograda. Moje današnje obraćanje neće se baviti stručnim stvarima u ovom izveštaju, načinima knjiženja i tehničkim stvarima za koje je realno neka stručna javnost ta koja treba da kaže konačno mišljenje šta je ispravno, šta nije ispravno. Ovo današnje obraćanje će biti pre svega posvećeno nekim konkretnim stvarima koji se u ovom izveštaju pominju, a za koje neki od njih u gradu mi imamo drugačije mišljenje. To što mi za velike stvari u Beogradu funkcionišemo po pitanju javnih nabavki kroz restriktivne postupke, za one koji ne znaju, restriktivni postupak je i po standardima Evropske unije potpuno jednak otvorenom postupku i on je potpuno transparentan i potpuno javan i potpuno legalan. On podrazumeva samo da kad raspisujete konkurs za nešto što radite, pre toga napravite jednu predkvalifikaciju i kažete ajmo da vidimo ko može da gradi školu u Beogradu, ajde da vidimo ko može da asfaltira, ovo su reference, izvolite, prijavite se, one koji ispuni sve reference ulazi u drugi krug, oni koji su u drugom krugu, oni će moći da konkurišu i da se pojave na tenderima koje raspisuje. Da biste shvatili šta to znači da 20 firmi u Beogradu može da se prijavi za to da obnavlja ili gradi škole, a za asfaltiranje može se prijaviti 9 konzorcijuma sa 21 firmom koje su unutra. Da ne bi neko pomislio da to znači da jedna ili dve, tri firme imaju monopol na neki posao. Do čega je to dovelo? Pa dovelo je toga da smo asfaltirali za ove 3,5 godine stotine i stotine kilometara, dovelo je do toga da smo zatekli cenu za asfaltiranje u Beogradu za metar kvadratni asfalta, recimo debljine 6 cm, što je standard, 1.387 dinara, da je danas cena 1.020 dinara, da je tad koštalo 16,83 evra po tadašnjem kursu, danas košta 9,78 evra. I pošto asfaltiramo za 60 miliona evra godišnje, svake godine uštedimo 40 miliona evra. I ako meni sad neko kaže da treba da promenimo sistem i da se vratimo opet na 16 i da svako može da se prijavi i da može da nam stane u pola radova, ja kažem da to nešto onda nije u redu. Kada pogledate u izveštaju u kome piše da smo predškolskim ustanovama za plate vaspitačica dali u 2010. godini čak 2 milijardi 960 miliona više nego što to zakon propisuje, onda to deluje zaista izuzetno veliko. Kada shvatite da to u prevodu znači da revizor smatra da plate vaspitačica ne treba da budu 35 do 38 hiljada dinara kako je danas, nego treba da budu na nivou 20 hiljada dinara, onda mislim da svako dobro namera mora da se zapita da li zaista možemo dati nekome da čuva decu i brine o njima skoro 10 sati dnevno i da ga za to platimo 20 hiljada dinara. Od strane Ministarstva financija dobili smo i kroz uredbe i kroz sve ostale papire potvrdu da su plate koje su isplaćivane u gradu Beogradu bile u skladu sa pravilima i u skladu sa platama koje se isplaćuju na republičkom nivou. Ovde ćete naći primedbe da nismo planirali u budžetu 5 miliona dinara za pomoć Japanu za ublažavanje posledica zemljotresa. Nije mi jasno kako možda planiramo da će biti zemljotres. Naćete ovde primere da smo pogrešili što parkiranje u Beogradu naplaćuje parking servis, nego to treba da bude taksa za zauzeće javne površine koje će se uplaćivati u gradski budžet, što bi značilo da svako ko se parkira dobije uplatnicu pa da ide u poštu ili u banku da uplati taksu, što mislim da je jedna potpuni nonsen, potpuna besmislica i da ne treba na te stvari stvarno puno da gubimo vreme. Ako je već ovako u neskladu sa nekoliko tih zakonskih odredbi, treba da imamo način kako da ga dovedemo u realnost.
U ovom izveštaju ćete naći da smo pogrešili što nismo dali donaciju železnicama za BG voz, pa da oni sami taj ceo projekat završavaju. Naš stav je bio da mi to sve finansiramo. Zahvaljujući tome, danas 25.000 ljudi ide BG vozom i mi iz celog grada imamo zahteve da se on što pre dalje proširi. Ako revizor napiše da smo podelili 1.000.000.000 dinara penzionerima kroz ove 4 pomoći kvartalno, to ukupno 16.000 dinara i da to nismo uradili u skladu sa zakonskom procedurom, ja moram da kažem da ćemo mi da nastavimo da dajemo 4.000 dinara penzionerima svaka 3 meseca, zato što je to jedna za one koji imaju manje od 16.000 dinara penziju, zato što smatramo da u Beogradu s tim parama ne može se preživjeti. A spremni smo da nađemo način po kome će to biti apsolutno u skladu sa uredbama, zakonima i propisima. Neću prihvatiti da grad Beograd nema pravo da jednom policajcu svakog meseca nagradu za policajca meseca u visini jedne plate i da je to isto suprotno našim nadležnostima i ovlašćenjima, jer to smatram besmisleno. Nećemo da prihvatimo da nemamo pravo da damo zaposlenima prvo Iskri Barić koji su doživjeli jednu katastrofu i havariju, a onda postali najveći izvoznici u toj oblasti po 5.000 dinara nagradu za najbolji izvoznik iz te oblasti, da će tih 715.000 dinara koliko smo dali da predstavlja strašan prekršaj u radu grada Beograda. Ovaj grad vodimo 3,5 godine, dosta stvari smo radili, razne mere smo doneli, smanjivali smo plate postavljenim i izabranim licima za 20% na njihovo veliko zadovoljstvo, smanjivali smo plate zaposlenim u gradskoj upravi za 5%, ograničavali smo korišćenje službenih automobila, štedili na svakom koraku i ceo ovaj tim ljudi koji vodi grad i uveo neka pravila i principe koji su doveli do toga da smo više ljudi u Beogradu promenili sa raznih pozicija nego što je to učinjeno u celoj Srbiji. Svako ko ne ispunjava neka pravila, ko ne ispunjava neke kriterijume, nije mogao da bude deo ovog tima, tako je bilo i sada, tako će biti i u budući. Svi oni koji su se ogrešili o zakon i na taj način se ogrešili tako da su naneli štetu Beogradu ili Beograđanu ili budžetu, naravno ne samo da će biti smenjeni kao što je to bilo do sada, nego ćemo mi sami podnositi prijave ako zaslužimo da treba. Zaključimo da treba. Ono što je trenutno, imate jednu akciju tog pitanja, to je akcija Narodnih kuhinja, gde smo zajedno raskinuli ugovor, gde smo angažovali vojsku koja upravo danas prve obroke isporučuje i gde ćemo sigurno uštedeti samo na nivou ove godine, mi očekujemo više 100.000, možda i 1.000.000 evra. Pozvaćemo vas uskoro da zajedno obiđemo te punktove i da vidimo kako to izgleda s vojskom i da svi shvatimo da ćemo se zaista boriti za svaki dinar koji imamo u budžetu ovoga grada.